Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? I šta sad? Opet govaranje, ništa se ne događa. Ko ti to kaže? Ja ti kažem. Ti kažeš? Ja ti kažem. Ti mi kažeš? Ja ti kažem. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? E, vidimo! Ej, ovo je za mene. A ti vata je li tu?